Medijski sponsor, a? Pa da, u našem gradu to je medijski sponsor. To je televizija koja dobija polovinu otprilike planiranog budžeta i nešto malo preko, da nas ne bi informisalo. Dakle, kao RTS, možda vidite Vučića mini RTS. da je litijum zdrav i tako dalje. Sve te znate velike istinite priče. Jesu došli na protest ili vidio neko? Ne prate oni ništa što se dešava Ne, u kao gradu, da oni se ništa ne traže dešava. da, oni traže za sve da bi se pratilo novac, a mislim čak i da im date novac ovo neće pratiti, tako da, zato sad idemo mi da ih podsjetimo da taj novac koji su dobili je naš novac i da bi bilo dobro da opravdaju to što dobijaju. Da. Tako da, ovo je negde, idemo putanja uz zla, dakle, bili smo tamo pored SNS-a, koji zapravo jeste Rio Tinto u našem gradu, to je ono što ljudima treba bude jasno. Kancelarija SNS-a je kancelarija Rio Tinto, to je direktna veza. Sad idemo ispred medijske kuće koja je promoter. Tako je, promoter Rio Tinto u našem gradu i završit ćemo pored Glasa Podvinja, novina koje su takođe poznate po tome da ignorišu ono što se u gradu dešava. Dezinformeri u svakom gradu. Tako je. Oni ne izlaze do duše sa tim bljutavim pričama kao ovi, ali Da, ono što ignorišu. tako ignorišu istinu, tako je. Pa i polu istina je laža, kao ne. Tako je, žive u onom paralelnom svetu. Kad je udaren ovaj dečak na pešačkom, to je jedna rečenica, ali je zato to da je neko gađaju, a ima prostorije SNS-a, to su feljtoni, to je nasilje, to je... Znači to, neki mrtvi ljudi, nacišnica, protiv, to ništa nije, znate, ali jedna jaja na prostoriji SNS-a je katastrofa. To je skandal. A ne, ja kažem, juče vidimo u Osečini policija u jurišu, ja rekao, došao Vučić da ga brani. Ne, oni trče da brane SNS prostorije. Da, nevjerovatno. Sa kakvim žarom brane. Pa to prosto se radi svuda, ali ovo je ono što on pokušava da proturi dok traju protesti. On pokušava da proturi elektromreže, su dale dozvolu, dakle, da oni grade trafostanice, čak su im dali imena i sve živo, i oni grade radiostanice za rudnik. I ovo je ono što ljudi moraju da shvate. Znači, dok se sve ovo dešava, Vučić pokušava da prodaje naše zemlje, vode i vazduha, kupi sebi opstanak na vlasti. I to je to. To je ta podrška iz Evrope. On hoće da je plati našim životima. I sad je na nama da kažemo može ili ne može. Da, slažem se. Ja sam videla, oni tamo su u Zavlaci dovukljene cevi. Rade gasovod koji samo ide do Nedeljica i do Zavlake. Tako je, pa mislim sve što se i ova brza saobraćajnica suštinski... Sve su napravili. Tako je, sve se to radi. Da lakše mogu da se prevezu. Mislim, prosto mi ćemo još na koji dan na taj Cerski marš čuveni, prošle godine smo išli, peške od Šapca do Tekeriša i tu je uvek ista poruka, potpuno jasna, dakle, kako su umeli, naši preci na Ceru, na Mišaru, ovaj kraj je bogatim istorijskim poukama, koje kažu da smo na Mišaru napravili državu, pobedišu tursku vojsku, na Ceru smo pobedili, na Kolubari, na Mačkov kamen, na Guču. Ovo su Mačkov kamen i Gučevo i Cer i Kolubara naše generacije. Jeste, tako je, slažem se apsolutno sa tobom. Tako da, apsolutno. Ja verujem i nadam se da ćemo biti dostojni. I stvarno smo svi ponosni na ovu decu, jer baš provejavaju taj duh slavnih predaka. Tako je, sjajni. Kad smo mislili da od njih nema ništa. Da kažem iskreno, ja nisam delio to mišljenje. Zato što mi ove godine 16. put organizujemo Cerski marš i oni već 12-13 godina, to je prosto 2-3 hiljade ljudi dođe i pešač. I to su ti klinci, to su ta deca, to je ta generacija. Znači, zna ta generacija sve. Bolje nego naše, da su znali. Tako je. Oni su imali veronauku i nešto su učili drugačiju istoriju. Tako je, zanima ih to i kažu ništa ih ne interesuje. Nije tačno, evo, 3000 ih dođe ujutru u 7 sati. I peške idu 8 ili 9 sati na 40, na 50 stepeni bude na asfaltu, da se poklone senima srpskih junaka u spomen kompleksu na Tekerišu. I ne možete kažete da su to deca koje baš ništa ne interesuju. Interesuju ih, samo je trebalo negdje da to izbije. I mislim da, evo, sad se to vidjelo i na tom velikom planu i zaista je, eto, vratila se, pokazali su nam da ima nade i da ima budućnosti.
nije Ovo ništa deca su novo, ta čuvaju nada i ta kriminalci budućnost. koji u svakom drugom mestu, nastavimo dalje. Opet građani, je li ovo vas televizija? Jeste. A građani neće da šetaju. Pa ljudi hoće svašta da im kažu, mislim, imaju različite poruke za njih. Da. Jedva su se sklonili ispred Tako je. sekte. Pa da, mislim, njih su napustili čak neki ljudi koji su, to sa Rio Tintom je previše i to je zaista ta linija koja odvaja. To je Njih su to. neki ljudi koji su bili novinari tu i koji su čak pristajali i na to da politički ovako ili onako, kad je došlo do toga da prosto moraju da promovišu Rio Tinto su napustili televiziju. Pa Znači, verujem. ali su neki i ostali. Ova zemlja rađa kako rađa te generacije koje su za ponos. Nažalost, uvek rađa u svakoj generaciji izdajnike koji su onako baš Kukolj. Tako je, neverovatno, prosto. Žito i kukolj, to je ta priča. Tako je, tako da prosto... Ali Mora dobro, se odvoji. ovo je sjajno, meni je sjajno što ovo ovako dugo traje. I ova borba protiv Rio Tinta i ovi svetski protesti. Zato što će to pokazati svačiji trag. Znači, ovo je pao je sneg i svaka zverka pokazuje svoj trag. Zato smo iznenađeni nekim ljudima koji odjednom imaju 100 primedbi na studente, što imaju 100 primedbi na omladinu, sveta im omladina. Odjednom, eto, imate profesore za koje biste zakleli da su 100% na ovoj strani, da su nacionalisti, a onda vidite da oni brane režim rukama i nogama. I ovo je sjajno vreme zato što će pokazati svačiji trag. Slažem se. Hvala vam. Hvala vam, pozdrav.